U svakom poslu postoje trenuci kada radite i trenuci kada vam je lepo. Ja se, kao što ste primetili, sa ovom emisijom trudim da mi što više bude lepo, između ostalo tako što pronalazim ili mi Bog pošalje lepe goste. Moj gost danas je moja koleginica Vesna Klinger, koleginica iz Beča koja ima svoju emisiju koja ide na Bečkoj televiziji koja se tamo gleda. A eto, dođe vreme da dođe malo i u svoj rodni kraj i da se malo družimo i da vidimo šta to rade naši ljudi u Beču. Vesna, dobrodošli. Bolje vas našla i hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju da budem gost. Beču ima toliko mnogo ljudi da kažu da je to sad drugi najveći srpski grad na svetu. Jeste. Ukupno u Austriji ima negde oko 300.000 Srba. I mogu vam reći da smo u 9 austrijskih republika rasprostranjeni, ali ih u Beču ima oko 180.000. Da počnemo od početka. Kako ste vi otišli u Beč? Šta vas je to podstaklo ili nateralo? Ja sam otišla pre 24 godine, tačno rečeno 1992. godine, kada je bila ona teška kriza kod nas. I da budem iskrena, otišla sam trbuhom za kruhom. Bilo je ovde teško vreme, ja potičem iz jedne, kako bih rekla, radničke porodice, pa i da se ne postidim da kažem, baš iz jedne siromašne kuće. I naravno, gledala sam neki bolji put kako ću dalje i gde, jer ovde u našoj zemlji, iako mi je bilo veoma teško da zaista odem iz tada Jugoslavije, sada Srbije, ja sam zaista se uputila iz ekonomskih razloga da odem, da bi stekla neku bolju egzistenciju života. Koliko je teško snaći se tako kada da čovjek prvi put? Ja, da vam kažem, teško je. Meni je pre 24 godine bilo veoma teško. Ja sam podnosila zahteve da dobijem radne dozvole nekoliko puta, nisam uspela da bi na kraju napravila jedan brak i naravno udala se tamo i na taj način svoj status na neki način ozvaničila da bi jednostavno mogla da radim. Danas je 20 godina posle toga, danas ste poznati novinar, poznata ličnost u našoj zajednici srpskoj. Pazite, ne bih rekla da sam nešto puno poznata, ali mogu reći da sam svih ovih 24 godine toliko jednu nostalgiju osjećala za svoju zemlju Srbiju i da jednostavno me je to vuklo upravo taj pravac u novinarstvu da se odlučim za tako neko delovanje i stvaranje u Austriji, u dijaspori, pre svega baš kako bih mogla na neki način da pomognem tim našim ljudima koji tamo žive, da se što bolje organizujemo, da što bolje ta neka naša kulturna stvaralaštva, te neke naše promocije, neka zbivanja vezana za našu zemlju, a naravno delovanje u Austriji, pa da to spojimo, da te neke mostove tog prijateljstva uporedimo s obzirom da je to ipak i neka vrsta integracije. Eto, to je bio neki moj cilj i želja da kroz ovih 20 i nešto godina pokušam da ja delujem i da doprinesem nekom razvoju i organizacije, udruženja i da delujem u tim ostalim drugim udruženjima u Beču koje postoje. Kaže se da je, ako je negde ne mnogo teško živeti van svoje države, onda je to Beč. Je li to istina da naši ljudi u Beču ipak imaju, odnosno na ostale zemlje, lakši život? Pazite, geografski položaj samog Beča je takav da nije daleko od Srbije, znači možemo brzo da dođemo u svoj rodni kraj. A drugo, tamo se prepliću, tamo je mnogo naših koji su zaista od 60. godina, ako znate kad je ona bila ogroman priliv radnika iz Srbije u Austriju, da je zaista mnogo, mnogo ljudi ostalo baš u toj Austriji, u tom Beču. I eto, to je sada teško. Austrija i Beč je inače grad što se tiče životnog standarda negde na osmom mestu po visini životnog standarda. Znači da zaista je i skup grad. Skup za život. Skup za život. Kako se naši ljudi snalaze tamo za rad, za posao, za život? Za rad, za posao, šta da vam kažem, ja mogu da kažem primjer od mene, da počnem od sebe. Moj prvi početak posla je posle toga, s obzirom da sam ja inokorespondent po zanimanju,
I da sam radila 10 godina u Beogradu, kad sam otišla tamo, ja sam, moj prvi posao koji sam imala, ja sam prala auta u jednoj austrijskoj firmi koja se zvala Nekan. I naravno, pošto nisam htjela da radim taj posao, onda sam se usavršavala kroz jezik, onda kroz dalje obrazovanja. I eto, željela sam pre svega da savladam jezik, jer to je stvarno ključno za svakoga ko dođe u inostranstvo, da ipak treba da zna jezik iz zemlje koje dolazi. Čujemo da se pored ovih novinarskih aktivnosti bavite i društvenim, kulturnim i ostalim, da pomažete našim ljudima. Da. Pa evo, ja mogu reći da, da sam pre 2 godine, u stvari pre 4 godine sam kroz neka svoja školovanja pokušala da eto na Okto televiziji jedan svoj koncept programa predstavim tamo tom rukovodstvu i programskom savetu televizije i naravno oni su to prihvatili i evo već 2 godine kako ide moja emisija jedan put mesečno sa 12-13 puta se ponavlja, reprizira. Želja mi je bila da prikažem, u stvari da kažem da naši ljudi koji žive tamo nisu građani drugog reda, da smo mi, da mi imamo i dobre privrednike, da mi imamo i intelektualce, da nisu samo naši ljudi građevinski radnici, da nisu samo ljudi koji rade u Reinigungs firmama, kako to Austrijanci kažu, znači koji čiste spremačice, čistačice, nego naravno da mi imamo i intelektualnog kadra i da mi kao takvi ipak pokušavamo da neku svoju kulturu i tamo prezentujemo tim Austrijancima. Vidimo i knjige ispred vas neke. Da, ja sam na osnovu znači tog te emisije koju je prihvatila Okto televizije, ja sam pre godinu i po dana, inače i zajedno sa mojom ekipom, konstituisala jedno udruženje koje se zove Integraciono kulturno udruženje Fokus. Cilj i zadatak tog udruženja je znači medijski da se proprate sva divna događanja koja se tiču naše dijaspore, našeg naroda i naravno sve ono što je lepo i kvalitetno što se tiče čoveka. Znači sve one pozitivne vrednosti i trudim se da zaista te emisije budu i ovako sveobuhvatne, da se tiču konkretno čoveka. A ove knjige što vidite ovde, želim da kažem da smo mi u udruženju Fokus imali nekoliko prezentacija knjiga. Znači, bavimo se tim, želimo da promovišemo naše književne stvaraoce. Pa ovo je jedna divna knjiga Bečki vremeplov od gospodina našeg autora Zorana Anđelković. Inače je bio dugo godina novinar i živeo je tamo u Beču i veoma uspešan novinar. On je, znači, ovo su znamenite ličnosti srpske istorije, nauke i kulture pokušao u jednoj knjizi. Također, pored mnogih, naravno, pisaca koje postoje u Austriji i u Beču, također je Fokus imao jednu prezentaciju, promociju knjige Selidbe naše Zorice Đuđić-Mitić. Inače, ova gospođa je bila član Saveza estradnih umetnika. Ima mnogo, mnogo napisanih pesama za estradne umetnike. Fokus se također bavi i humanitarnim radom. Ja mogu da kažem da smo mi prošle godine u oktobru mesecu za jednog našeg studenta invalida Dušana Sretović, dečko koji je sada na Bečkom univerzitetu i svira fantastično klavir, jedan neotkriveni talenat, ali evo mi pokušavamo sada da ga i ovim putem otkrijemo. Imali smo humanitarni koncert zajedno sa jednim udruženjem invalida iz Beča. I veoma smo zadovoljni sa ishodom. Znači, mi smo na neki način Dušanu pokušali da otvorimo put da i on tamo bude primećen i naravno da neki humanitarni prilog koji smo mi sakupili da mu uručimo za kupovinu proteze koja mu je bila jako neophodna. Mnogo aktivnosti imamo, samo da kažem, cilj udruženja Fokus i cilj emisije Fokus je da medijski propratimo što više možemo naše ljude u dijaspori, da lobiramo na neki način, da prave pozitivne vrednosti, da naše emisije budu u skladu sa medijskim načelima, sa moralnim normama, da se istina priča, da se borimo za pravdu,
jer smatram da samo na taj način možemo da zaista promovišemo nešto pozitivno u društvu i da promovišemo narodno naš narod odakle i dolazimo. Jer taj patriotizam, verujte mi, ja nosim u srcu i naravno sutra, posle nekoliko godina, ja se vraćam u svoj Beograd, u svoje Arnajevo i ja ću da se borim i da radim i dalje onako da bi u ovom našem društvu bilo nama svima što bolje i bolje. Želim vam puno uspeha u svemu tome i dobrodošli. Hvala vam puno što ste me pozvali u vašu emisiju i želim i vama puno uspeha u vašem radu i nadam se da je ovo jedan početak isto naše saradnje. Hvala. Hvala vam.